A na prvi pogled izgleda da je njen put od Zrenjanina pa do Ljubljane imao mnogo prečica i da je možda rođena pod srećnom zvezdom. U ostalom zaista malo devojčica koja ima 11 godina i snimljenu pesmu sa jednom od najpoznatijih pevačica regiona. Karolina Grujić ima talenat, ali je i rano shvatila da će bez mnogo rada i odricanja njen kvalitet ostati nezapažen. Čaroban dan. To je pesma kojom se ova devojčica predstavila publici u Sloveniji. Zahvaljujući roditeljima koji su joj najveća podrška, Karolina nastavlja da ostvaruje svoje snove o svojim maštanjima, idolima i o tome šta ona očekuje od budućnosti. Karolina je govorila za emisiju Stari putevi, novi horizonti koja je na satelitskom programu na RTS-u večeras od 21 čas, a autor serijala je Milovan Terzić.